Samo niste rekli da smo prvi završili vakcinaciju, jer vakcina više nema. Vakcine nema. Jer ti ljudi koji su vas videli, koji vam veruju, oni jednog deda odu da se vakcinišu, jer mi vakcine nemamo. Činjenica da Srbija ima vakcinu kada je vakcinu. Odlično je. Ja smatram da je izuzetno važno da tema vakcinacije, kada je reč o COVID-u i tako dalje, jer verovatno neće biti poslednje te vrste, naročito u ovim planetarnim gibanjima, to mora da bude postavljeno kao javno pitanje. I zašto da ne da se ljudi izjasne na referendumu? Odlučila sam da se vakcinišem zato što verujem u medicinu i u nauku. Ono što smo mi u martu, aprilu i maju, one ludačke mere imali, onaj policijski čas od 5 popodne, zatvarani na po 90 sati, nema nikakvih mera, nema ničega, sutra kad krene korona, građani će naravno biti krivi, a ne vlast. Protiv toga što ne može niko da vam objasni zašto danas od 6 do subote ujutru ne možemo napolje, a onda u subotu i nedelju može. Nema nikakvih mera, nema ničega, sutra kad krene korona, građani će naravno biti krivi, a ne vlast.